Nastavljamo dalje. Naša draga Milica Slavković je spremna i negdje se nalazi na ulicama grada Beograda. Sada ćemo da vidimo gde je ona. Dobro jutro, Milice, još jednom. Dobro jutro, Dajana. Ja znam da si ti neko ko voli haljine i ko ih često oblači. Pitala si me gde se nalazimo. Nalazimo se ispred hrama, ali pre nego što započnemo ovo uključenje, želim da te pitam da li ti se sviđa moja haljina? Da, Milice, naravno da mi se sviđa. Ja sam i malo pre prokomentarisala tvoj styling, izgledaš divno. Sada si nešto, vidim, i svečanija. Lepo je videti te tako doteranu. I ti isto lepo izgledaš, a razlog zašto sam ja ovako obučena jesu upravo male i velike mature koje nam slede. Sa nama je neko ko može da nam da najkorisnije savete kako da se obučete. To je Miloš Miletić, on je modni kreator. Dobro jutro, Miloš. Dobro jutro, Milice. Reci nam kako mi najbolje da se obučemo za maturu? Kao što svi znamo, postoje male i velike mature. Ja preporučujem za malu maturu da haljine treba da budu lepršave, ne treba da se pretera u nekim ručnim radovima, da sad to bude ozbiljna haljina, ali kada je u pitanju velika matura, mislim da je ona interesantnija dizajnerima. Tu dolazi u obzir i kristali i perje. Haljina treba pre svega da bude duga i elegantna. Kao na primjer ova na meni? Kao na primjer ta na tebi. Upravo sam imao reviju u Italiji i to je moja posljednja kolekcija koju sam tamo prikazao, koja je imala jako uspeha. Eto, ja sam se bazirao na drugačiju boju, na ručni rad, ali dobro, ona je tematika te velike mature, mogu tako reći. Što se tiče šta ne treba uraditi za maturu, jeste ne treba haljina da bude provokativna, ne treba da bude previše možda otvorena, možda, eto, treba napraviti granicu u svemu. E sad, ovu haljinu si izabrao za mene. Kako, na primjer, svi smo različite težine, visine, kako tako da biramo haljinu? Najbolje je birati po građi. Moda služi da nam sakrije mane i da nam te neke vrline istakne, jel tako? Tako da je možda najbitniji kroj. Moj savjet je ako devojka želi da nosi neku klasičniju haljinu, da treba gledati kvalitetan materijal. Ako želi da nosi čipku, treba opet gledati taj ručni rad, treba gledati njenu građu i težinu i ten, treba gledati ten. Ovde sam ja gledao ten. Hoćeš da kažeš, na primjer, i ako neko ima neki nedostatak, da on apsolutno može da nađe savršenu haljinu i da to sve deluje skladno? Da. Hoću da kažem upravo to, moda i služi da, baš kako ste i rekli. Jesu devojke komplikovane kada biraju haljinu? Pa kako koja, neke su komplikovane, neke nisu, neke znaju već od ranije šta im stoji, dok neke ne znaju, pa tu smo mi kreatori koji im pomognemo i tu smo da im pronađemo pravi kroj za njih. Sad rekao si da je ova haljina ručni rad. Koliko ti je trebalo da zapravo ovu haljinu napraviš? Zanimljivije je pitanje koliko treba za celu kolekciju. To zavisi od modela do modela. Dosta mi treba vremena da napravim jedan kvalitetan ručni rad. Za ovu haljinu je bilo potrebno oko meseci i po dana. Mnogo ti hvala. Čuli ste korisne savete od Miloša Miletića, on je modni kreator. Devojke osnovnih škola više neke lepršave haljine, dok devojke u srednjim školama više privliči neka ovako elegantna dugačka haljina. Dajana? Milice, predivna si u svakom pogledu. Hvala tebi i tvom sagovorniku.